Ako ja ovo pogodim, Duška mora snimit TikTok sa mnom ili. Kako je to ili? Znači ovako, ako, sad ću ti vratit, ako ja pogodim, Tena kad bude išla po svoju kćeru u vrtić, mora se sredit kao da ide u subotu na večer u izlazak van. U štiklovo? Totalno. U minici. Okej. Okay. Joj! Ja ovo pogodim, Duška mora poslati jednom TikTokeru poruku na Instagram kojeg ja izaberem. Ali ti si se stagnula skroz, pa nema, ona ima jako dugačku ruku. Prevaru ću ti oprostiti zato što nisi pogodila, da si pogodila onda bi išli ovo. Djevica. Okej, okay, da djevica. Ako ja pogodim, ti ćeš sjesti na ovog drvenog konjića kog ja imam u mom studiju i snimit ćeš neki jako ozbiljan TikTok. Znači ono, totalno okay. Ozbiljan. Ako ja pogodim, Duška će mi dati svoj fotoaparat da ju snimim i tu fotku mora objaviti na Instagramu. Znači, sagnula si se do puza, lazi do tamo, ne dam ti fotoaparat! I još si pogodila! Hajde, neću dobiti fotoaparat. Hajde, igraj dalje, ovo je. Znači, ako ja ovo pogodim, poništava se ovo što je ona rekla. Evo, sad smo to vidjeli. Okej. Okay.